Mislim, problem ima neki moj kompozitor i aranžer sve rade. Neki problem ima tamo u Beču, treba da završava, tako da kad se vrati, uradit ćemo. Negde sam pročitao vašu izjavu, jednu od koja mi je bila fenomenalna, kažete. Držala sam se pravila, što duža haljina, bolje pevaš. Miniće nose slabiji pevači. Čini mi se da je to u današnje vreme vidljivije više nego ikad. Jes. Pa jese. S obzirom da ima mnogo ovi mladi devojaka koje i stvarno dobro pevaju. Iako nose mini, ali i dobro pevaju. Ali, znala se, pa to se zna. Ranije je bilo normalno dugačka haljina, pevaš, a one koje baš tako nisu nešto bile, one su nosili minjak, pele se na sto. Znaš ono, kako ide. Da, tačno se znalo ko šta radi. Tako je. To je nekad bilo tako, to vreme. A sad stvarno, vidim... Sad je sve to izmešano. Ima i zgodnih, atraktivnih sa dobrim glasom. Ima, ima. Baš ja gledam i ove Zvezde Granda i tako gledam ove mlade devojke. Ima i ko dobro peva i... I ako nose mini, dobro pevaju. Kom se od tih, da kažemo, mladih koleginica onako posebno sviđa? Da li zbog glasa, pesama, kako gradi karijeru? Ili imate neko da vam je možda favorit ili kako da kažemo, od tih mlađih? Od mlađih? Pa, kako da kažem, ima ova za mene najbolje peva, Nataša Matić. Aha, dobro. I ne mogu da izdvojim više. Ali ona vam je broj jedan, ja? Ona je broj jedan. Svi mogu da... Posle nje smešno.